Ti se danas javio, ja sam zamolio da odeš do vlasnika farme, da ih pitaš da li možemo da razgovaramo, da li mogu da razgovaram sa njima. I šta se dogodilo? Otišao sam, pričao sam sa vlasnicom farme, ali nisu u stanju da pričaju. Na lekovima su uznemireni, su potrešeni, su pakuju se da idu kući, tovare neke stvari, nešto nose odavde, jer više nema da dolaze ovde, vjerovatno. Šta kažu oni kad su došli inspektori? Je li bilo nekih razgovora, jesu pokušali nešto da se ipak dogovore, da se reši problem na drugi način, ako je moguće? Da, jesu, pokušali su da nekako samo te svinje što su bile zaražene, da njih odstrane, a da ove ostale malo ostave, da se sačeka neki dan, ali nisu uspjeli ništa, bukvalno, ljudi. Oni su živjeli do sada od tog grada, je li tako? Da, živjeli su tog grada, podigli su kredite da to naprave i sad, kako će to da vrate, ko zna. Reci mi, svinje su zakopane u njihovom šlivaru, njihovom voljom ili je to neko naložio? To je neko naložio, nije njihovom voljom, ljudi se slažu da se to otkopi, da se to odveže na neko mesto gde se to radi, ali ne pitaju se oni ništa. Jesu oni prihvatili da se svinje kopaju u šlivaru ili ne, s obzirom? Nisu, ali njih nisu ništa pitali, jednostavno su samo takvu odluku doneli da se to zakopa u njihovom šlivaru. Ljudi, znači, žena bukvalno plače zbog sveg tog što se izdešavalo, što sad mora te svinje bukvalno da gleda u svom placu gde su zakopani i da je nemoćna, da ne može ništa da promeni. Ti si mi malo prepomenuo da je ona tražila da se svinje iskopaju jer bi oni tu nešto radili. Da, tako je. Ali sve je to, ne znam kako da se izrazim i šta da kažem, ljudi sad i tu farmu niti mogu da prodaju, niti ništa. Znači, ko će to da dođe da kupi kad zna kakva zaraza iza same farme leži. Koga imaju oni u porodici? Ja mislim da imaju samo sina, nisam siguran. Jer taj sin uopšte ne dolazi ovde, nikad ga nisam video ni upoznao. Reci mi, jel oni žive u Gnjilanu ili u Pirotu? Oni, mislim da žive negde preko puta bolnice, nisam siguran tačno gde. U kojeg su dobe? Koliko godina otprilike imaju, jel mogu da pokrenu neki drugi biznis, da mogu da se obezbede? Teško, previše su stari, iznemogli, jedva i to rade. Ja mislim da imaju negde oko, pa preko 60 godina sigurno imaju. Reci mi, vi komšije, juče si mi rekao da su se svi uplašili, imali novih reagovanja nekih, šta kaže selo? Nema nikakvih reagovanja, svako čuti, svako gleda svoja posla, nikog ništa ne interesuje. Osim mene, naravno, koji nešto pokušavam, ali kao pojedinac, očigledno sam nemoćan. Ja sam poslao pitanja, evo da znaš, poslao sam pitanja Melani i Mitić, pa ćemo vidjeti šta će kazati. Juče je Saša Panić, čovek koji je pravi prirodnjak u ekološkom pokretu, je, kaže da to nije smelo da se dogodi. Video sam snimak, slažem se u potpunosti sa tim čovekom. Jer opet, tu su polja, tu su vinogradi, ovodnjaci, tu se sade baščice male, čak i ispod te farme ima dva domaćinstva. Kako će ti ljudi da piju vodu? Ako će da piju vodu, da će uopšte da smeju da koriste vodu kad znaju da je tu gore zakopano toliki broj svinja. I da će ta uopšte voda da bude ispravna nekad. Daniele, hvala ti. Izvini što te uznemiravam, žuriš na posao. Ništa, tamo posla, svako dobro, ja sam tu, stojim na raspolaganju. Za šta trebalo, tu sam.
da se borimo zajedno dalje. Tako je, da se borimo za nas mladu selu koji smo tu ostali i koji planiramo tu da živimo, kao ja što planiram da tu živim, da tu boravim, tako i naša mlađa populacija. Hvala lepo, Daniele, pozdrav. Ništa, pozdrav.